ti si žena sada, ali tad si bila devojčica, ti si sa 15 godina postala mama. Tako. Je li tako? Tako. I ti si odlučila da tu životnu priču svoju ispričaš javno. Kad sam ja shvatila da si ja ne plašim komentara, hvala psihoterapiji, tad sam shvatila da mogu to da objavim i da mogu da se izborim s tim komentarima i da Anđela može da se izbori s tim komentarima i da sam s njom postavila dovoljno dobar temelj u njenoj glavi i shvatila sam da je ona stvarno u fazonu mama ti si moja mama i to je to, znači nema ti si moja mama i druga deca bi volela da si ti njihova mama, ti si najcool mama. Na kraju krajeva sam je ispričala da bih možda stvarno nekom pomogla. Da, iako to nije normalno kod nas i to je tabu tema i to je i tad bila tabu tema i sad je tabu tema i dalje ljudima, ja kad kažem da imam ćerku, ljudi su kao, kako to misliš, imaš ćerku, nemoj da zezaš, ne, stvarno imam ćerku i kao, okej smo sve. I moja je. I moja je i sad smo okej i sve nam je okej i nisu me roditelji ubili, preživjeli smo svi i sad nam je stvarno sjajno. Bilo je strašno, sad nam je top.